Hajde pitamo Kristinu kako ona gleda na taj trougao i da nam prokomentarišeš ako možeš Marijanu, Viki, Marka, pa Marijanu i Marka i Viki i Marka. Imamo vremena. Pa onako... Dobro, ne moraš ih sad naš. Da, ali... Ja sam duplo devica kad smo išli kod horoskopa, pa kod mene mora to detaljno. I panda je, pa znam. Mada ja sam dupli blizanac, pa... E, tako šire odreaguju kad čuju za njega. Ja ne vjerujem u horoskop, ali ne znam što je toliko. Izvinite. Kad je Mark u pitanju, dvougao, trougao, četvorougao, sve je katastrofa. Znači, ja smatram da on definitivno treba da bude sam i doživotno da ostane sam i to je to. Jer kakva god da je osoba preko puta njega, kakva god da je, ne znam, ono što smo čuli, ne znam, bilo je tu mnogo teških reči kod drugih ljudi, ali što kaže, malo pre smo baš se i komentarisali, kaže, ja sam stajala i brojala koliko puta je rekao K. Viktori, je li tako, jesu? Da. Čini mi se da to i najblaže što je rekao, s obzirom da sedimo za spominjanje njenog deteta i ostalo. Ja ne znam da li može gore. Da li smo nešto gore mogli da vidimo. Znači, bez ovoga prevara i ostalo, to je mala maca za sve to. Mislim, to je katastrofa. E sad što se tiče Marijane, samo sam ispratila odnosu sa Janjušem, čini mi se. Ništa drugo, nešto posebno nisam vidjela, ali mislim da jednostavno devojka čisti igrač, da nema nigde neku emociju, da svuda gleda gde može da bude u nekoj priči i to je to. Zbog kadra i to je to. I ne izgleda mi kao neko ko se ikada tu u nekoga stvarno zaljubio. Svađe sa Janjušem, isto su mi fake izgledale, ništa, znači ništa. Sve što se tiče Viktorije, mislim da totalno, baš, mislim da je zaljubljeno Marka definitivno, sigurno mu ne bi prelazila sve to što prelazi, ali da bira potpuno pogrešan način da se i takmiči sa njim i da se istakne u tom odnosu. Ne znam gde sam gledala, gde ona svađa se sa njim kao da je na muškom nivou, kao, e, ja sam K, kako ti ne možeš da zamisliš, ja bi kao totalno pogrešan način da to, tako da svakako tu budućnosti nema, opet ja kao rušim Sneška večera svakome za sve. Znači, nijedan trougao nema budućnosti. Nijedan trougao što se meniče nema budućnosti. Nema tako naš okno s trougao, a večeras gledamo. Iz mog ugla trougao da nema, ali mislim, kad pogledam samo, na primjer, kad bi stan ja ponovo ušla unutra, znači, padao zaborav Viktorija, padao zaborav Marijana, sve padao zaborav, tako da sve to... U stvari, ljudi su ga nekako najviše poštovali dok je imao to neko druženje sa Stanijom. Tako čini mi se bilo najnormalniji. I kada je Stanija tamo bila kao reklama, on isto bio dosta mi. I nadali su se novoj telenoveli da će Stanija da raskine da bude sa njim. Da. Čim nema telenovele, nema ništa. Nije dugo trajala ta nada.